čujem. Ale ispali mi zubi. Ispali mi zubi, ja! Ispali dlaki zubi. Ispali mi zubi! Označi, označi! Označava! Označava! A on ne vidi brale nikad. Evo staj, ja sam kraju. Snimi brale. Evo ispali zubi, bakta, evo. Našaj ti. Stavio sam masku. Ispali mi zubi. Kako mali. Ovo treba poslanaš na njoj kućni video, jebe mi mati. Ovo je bilo samo za kameru. A još ja masku stavlja. Ataj, svidija. Ja mali, nije mu jasno. A ja sam te mislio da ću ti Kurosava, Slivija. A šta ja putam, ovdje mogu stara noge.